Uplašeni mogu da odahnu, makar na 48 sati. Pritvor u tom trajanju određen je serijskom silovatelju o kome su mediji izveštavali svakodnevno. Razlog za privođenje je uznemiravanje javnosti posle intervjua Informeru. Javnost je ostala šokirana jer je predator odbio da pokaže tako je tumačenje nekih znake kajanja. Najavio je mogućnost ponavljanja krivičnog dela i rekao da mu niko nije objasnio zašto to ne treba da radi. Postavljeno pitanje zašto resocijalizacija u zatvoru nije uspešna. To je suštinsko pitanje. Kakve su kazne za silovatelje, povratnike? To pitamo Natašu Andonovski, specijalnog pedagoga sa iskustvom u radu sa osuđenicima, i Zoru Dobričanin, advokata koja nam se javlja putem videolinka. I odmah pitanje za Zoru. A evo, tu je. Poštovanje, dobar dan. Vi ste advokat. Dobričanin Budinović. Jeste. Da li je ovaj čovek učinio ovo krivično delo zbog čega mu je određen zadržavanje od 48 sati? Jeste gledali ili čitali taj intervju? Varno, očekujete da vam ja to kažem. Da li je učinio krivično delo neko ko nije osuđen, neko ko još uvijek nije ni priveden u tužilaštvo? Dobro. Postoji nešto što se zove pretpostavka nevinosti i postoji pretpostavka nevinosti koja vezuje sve nas, znači i advokate, i novinare, i sve učesnike u javnom životu, i čak i u privatnom pogovaranju. Tako da li je on učinio krivično delo ili nije, znači se nakon okončanja krivičnog postupka ili postupka za izricanje mere bezbednosti, zavisi kako se to bude procenilo u odnosu na njega, da li postoje elementi za njegovo privođenje, u tome je učestvovao tužilac i zaista ne bih sumnjala da će tužilac da uradi nešto tako brutalno, obzirom da se digla tolika javnost, a da nema elemenata krivičnog dela. Ono što sam ja čula, to je da je on izgovorio novinarkama da ako hoće i njih će da siluje, tako nekako. A ako to izgovori neko ko je 30 godina ležao za silovanje, onda bi se to moglo smatrati ozbiljnom, realnom pretnjom, i to je znači nešto što zaista stvara osnov za početak krivičnog postupka. Da li je to tačno ili nije, u ovom trenutku ja ne znam, ja sam i bolesna, kao što znate, zbog toga i govorim od kuće i malo se više bavim sobom, ali ako vam neko koji je ležao 30 godina zbog silovanja kaže i tebe ću da silujem ako hoću ili kad budem hteo, onda ne znam šta da vam kažem. Istina, svi smo bili uznemireni time što je on šetao. On je šetao tu ispred moje kuće, ispred moje kancelarije. I lično, i kao pravnik, i kao čovek, i kao žena, osjećala sam se uznemirenom. A što se tiče tog intervjua, zbog koga je podignuta tolika prašina, neka me sad streljaju, svi linčuju čim budem izašla za nekoliko dana na ulicu, valjda ću ozdraviti pa ću moći da izađem, neka me svi linčuju, taj intervju je beskrajno koristan. Najvažnija stvar je upoznati protivnika, upoznati neprijatelja. Tolike države toliko izdvajaju na špijunažu da bi upoznali svoje protivnike, svoje neprijatelje. Mi smo mi žene smo potencijalno svog protivnika, potencijalnog napadača, potencijalnog neprijatelja imali priliku da upoznamo u okviru tog intervjua. Da vidimo kako se on ponaša u određenim situacijama, da procenimo njegovu strukturu ličnosti i u slučaju, ne daj Bože, nečega da znamo kako da se ponašamo. Ono što je zaključak, osnovni je sve da onog to je ako ga sretnete, budite agresivni, jer definitivno u tom trenutku, kao što je sam objasnio, u njemu prorade neka osjećanja koja zvuče kao u onom ovca ne sme da se brani, vuk se njenim strahom hrani. Zato, makar jedna pouka, ne povlačiti se i ne plašiti se, već biti hrabar i odvažan, jer to su ti trenuci u našim životima kad na napade treba odgovoriti hrabrošću i snagom, i on je upravo pokazao da je taj lik pred kojim se ne treba povlačiti, i pre svega to je benefit tog intervjua. U redu. Nemamo mnogo vremena do kraja emisije. Ja verujem da je to benefit. Samo hoću da kažem da je problem
što vaspitne službe, mislim to nije u ovom trenutku predviđeno zakonom, ali nije ni zabranjeno i to bi moglo, na primjer, da se uvede, da pre izlaska na slobodu takvih lica obaveste se centri za socijalni rad i propiše se kao obavezno javljaju tim centrima za socijalni rad i da se onda prati gde se ta lica nalaze i tako dalje, a vaspitne službe bi morale, vaspitne službe u zatvorima bi morale malo bolje, podrobnije, detaljnije da se pozabave tim licima posebno. Da ne ulazimo sada u profesionalizam i senzacionalizam, ali u principu i ja mislim da intervju sa silovateljem treba uraditi ako je profesionalan. Jer na kraju krajeva ratnih zločinaca, intervju sa ratnim zločinacima, puna novine, pa se niko ne buni. No, da li je ovaj čovek zaslužio ovoliku pažnju samo zbog toga što je dao intervju svojom voljom? Pitali su ga, nije on na silu ušao Informer. I koliko ljudi, kao što je on, koji su osuđeni i odležali kaznu, šeta gradom, koliko izlazi na vikend i tako dalje. Zašto je ovaj... Trenutno sigurno ima nekoliko stotina koji su u zatvoru i koji će izaći. Imamo čak i neke ozbiljne, isto tako koji su počinili više krivičnih dela, teških tih ozbiljnih silovanja, koji će izaći čak sledeće godine. Mislim, nije Informer prvi koji ga je stavio u medije, slikali su ga i drugi, znači možemo da pretpostavimo ko je prvi javio da je on izašao iz zatvora. Znači, neko je javio, ni vi, ni ja. Blicu, valjda. Znači, neko je javio, znači, ili ko je iz zatvora ili radi iz zatvora, ili ko radi u MUP-u, znači ne može da javi neko treći. Je li trebao da javi? Ne. Ne. Ne, možete samo da obavestite žrtve, možete da obavestite porodicu kada su takve stvari u pitanju, znači ukoliko ona želi da zna kada on izađe, da zna, ne možete javnost obaveštavati. Znači, onaj koji je izdržao kaznu zatvora, on je slobodan građanin. Znači, po našem krivičnom zakoniku, on je slobodan građanin, nemate prava da ga etiketirate, stigmatizujete ili bilo što drugo radite. Ali da li je kazna koja mu je izrečena pokazala neku prevenciju? To je nešto drugo. Znači, fakat je da su kazne male. Znači, maksimalna kazna kada je to krivično delo silovanja sa elementima nasilja, izvršeno od više lica, gde su nastupile neke teške telesne povrede, je maksimalna kazna 15 godina. To je malo. To sad mi treba da menjamo. Kada neko prvi put učini silovanje i mi imamo sad, mislim, na više načina kako možemo da ga osudimo za ovo. Imamo i doživotni zatvor ako je učinjeno prema detetu i na brutalan način i tako dalje. Znači da mi pomerimo sad, donesemo zakon i pomeremo te granice i kažemo ako neko već drugi put siluje šta raditi, ako neko treći put siluje šta raditi. Dobra, ali ovo je... Ali šta raditi da neko ne siluje, to sad više niko o tome ne govori. Šta raditi da ne bi mi dolazili u situaciju da imamo sve više lica koja čine teška krivična dela. Jer ako mi uzmemo sad statistiku malo, pa pogledamo, pa kažemo, aha, 70% krivičnih dela, više od 70% takvih krivičnih dela izvršeno je pod dejstvom alkohola. Velika većina, pa čak ide do 90%, počinilaca krivičnih dela, silovanja i tako dalje, su osobe koje su u životu doživale nasilje, ozbiljno nasilje, koja su odrastala na ulici bez roditelja, bez staratelja, po nekim domovima i tako dalje. Ili je prema njima činjeno nasilje i to je ogroman procenat. Znači onda, hajde, mi ne možemo sada da pomognemo ovima koji su počinili, već i koji se našli zatvorili. Ti pričaš o prevenciji. O prevenciji, pa to sam i pitao. Hajde sada da se vratimo mi za čoveka koji je 30 godina ležao i 3 meseca je samo ili tako, ako je to tačno, bio na slobodi i sad je on izašao. Nije 30, nego 15 godina. Ali kako god, mi ne možemo zato što sad mi pretpostavljamo... Ne, Milorade, 30, zato što je on više struki. Više struki. Nataša, bila si, radila si u upravi za izvršenje zatvorskih sankcija. Razgovarala si po zatvorima sa silovateljima, ubicama i kojim god. Lako je onaj privredni kriminal. Sa njima je lako. E, sad, on je slobodan čovek. Jeste. Ali on nema stan, pošto je 30 godina prebivao. Nema posao. Nema. Spava po... On je skitnica. Tako je. Ali nije samo on. Velika većina koja izađe iz zatvora posle dugih kazni ima isto... Ali on je čini se i bolestan čovek. Ne, to se čini. Ja lepo sam rekao... Znate šta, ja sad nisam psihijatar, ali svako ko čini takva krivična dela svakako ima neki problem. Ne može on biti bez problema potpuno. Da li je on imao neki pregled, da li u nekom dosijeu zatvorskom
je jasno, pošto postoje psihijatar. On je već imao veštačenja prilikom suđenja, verovatno, od strane psihijatara i ostalo, pretpostavljam, prilikom... Znači, on je mentalno zdrav za upravnika zatvora. Za upravnika zatvora? Nema upravnik zatvora sa tim nikakve veze. Za onog ko mu otvori kapiju i kaže ti si svoj dug. U zatvoru se nalaze i lica za koja se zna da su sniženih mentalnih kapaciteta. Znači, lica koja imaju mentalne retardacije, tako reći. Znači, jednostavno, kod nas nema tu, ne postoji ta mogućnost da ih vi odvojite negde i da oni nisu svesni nekih svojih postupaka. Samo oni s dijagnozom idu u... Sa tim ozbiljnim dijagnozama gde su neke šizofreni poremeće i tako bipolarni koji su učili, tako oni idu u specijalnu zatvorsku bolnicu. I tu nema kraja, nije kazna ograničena, nema isteka kazne još uvijek. A šta je ovaj čovek mogao da radi? Osim da luta ulicama, spava po bukom. Pa mi nemamo rešeno to. Znači, sistem nije rešio greće. Pa, Zora je rekla socijalna služba. Mora da se obavesti socijalna služba. Pa dobro, ali centri za socijalni rad ne mogu tu Bog zna šta da učine. Oni samo, to se prebacuje onako odgovornost sa jednih na druge, jer oni kažu da nemaju sredstava. Mi nemamo, znači, nikakav smeštaj određen za njih gde će oni biti. Oni samo imaju obavezu da se povereničkoj službi javljaju u narednih čak 20. Da li zakon propisuje nekakve mere nadzora kako bi se ovi bivši osuđenici nadzirali? Da li postoji neki registar koji se vodi? Nažalost, o tome se puno priča, a malo se radi. Nevladinim organizacijama posebno su puna usta toga, a sad su svi skočili u trenutku kad je taj intervju objavljen. Ono što je sigurno, to je da nakon izdržavanja kazne mogu da se jave centrima za socijalni rad i onda mogu da dobiju neku prvu pomoć da bi mogli da izvade lična dokumenta i tako dalje. To je ranije bilo, znam da je zadnji podatak bio nešto, da je to bilo 50.000 dinara, sad više ne znam tačno. I kad prođu tu proceduru centra za socijalni rad, mogu da budu smešteni u određene centre, a čak postoji centri za lica koja nisu dobrog psihičkog stanja, sad ne znam tačno kako se beše zove, znači mislim za lica ili ometeno u razvoju ili tako nekako. Mislim da i za jedne i za druge, i za one koji nemaju psihičkih problema i za one koji imaju psihičkih problema, ima prostora ukoliko se socijalna služba njima detaljno pozabavi. Međutim, obzirom da su, ja sam to više puta govorila i u tome se slažem sa mnogima i u mnogo emisija smo pričali o tome, centri socijalnog rada su nekako naša crna rupa, i mislim da bi to trebalo poveriti Ministarstvu pravde i nekoj posebnoj službi pri Ministarstvu za izvršenje krivičnih sankcija, pri Upravi za izvršenje krivičnih sankcija, koja bi se bavila tim ljudima i prihvatom ljudi nakon izlaska sa izdržavanja kazne. Jer vi kad izađete sa izdržavanja kazne, bilo za koje krivično delo da ste odgovarali, vrlo je teško da vas bilo ko zaposli, posebno kad izađete sa izdržavanja kazne posle 30 godina zatvora, koliko je ovaj proveo od 14. do 44. proveo 30 godina u zatvoru, su samo 3 meseca napolju. Ali ono što je najtragičnije, to je, i samo sekund, ono što je najtragičnije, to je, kazna mora da ima specijalnu i generalnu prevenciju, da utiče na druge da ne vrše ta krivična dela i da utiče na tebe, na mene, na svakog pojedinca, na njega, na svakog koja je osuđen, da ne izvršava krivična dela. Definitivno ovde neki problem postoji, jer posle 30 godina on i dalje govori ako bude hteo i tebi. Hvala vam što ste bolesti učestvovali u emisiji. Hvala vam na učešću. Želimo što pre da ozdravite. Samo za kraj, rekla si Nataša, nije trebalo da se javi medijima da je izašao, i dva, pošto je bila novinar, da li je trebalo uraditi intervju? Ne, na ovakav način, ovako tragičan intervju nikad u životu nisam pročitala ili čula. Znači, to ipak treba da radi neko ko se dobro pripremio, ko je profesionalan, a svakako da kažem jednostavno da u tom intervju stvarno možete da se obavestite o tome kakvi su oni. Ne kažem da je trebao da se desi, ne kažem, jer psihopatske strukture vole da budu na naslovnim stranama i možda će mnogi žaleti da budu. Za ostale silovatelje, naravno, učenije, ako vas novinari zovu da dajete intervjue, izbegnite, jer možda završite u pritvoru. Hvala vam. Dobro, nama ostaje.